Dobrodošli u večerašnji duel, večeras Banja Luka protiv Tuzle. To ja ne idem kući, neko ono. Daj Bože da Maca ode kući, da se ja opustim ovdje malo. Da te ne gledam više ovdje. Ode Maca kući, da se ja opustim malo sa vatrom. Kako se kaže za piće vatra? Vatrenom vodom. Za vatrenom vodom. Ček, stavim večera... u seriji. Ne obraćaj mi izvini se više. Izvini se, ženi. Izvini, molim te. Nema, izvini, izvini, to što molim. Radiš. Ali nije njegov tip, te si zaljubio, pa nije bolj. Pa nije njegov tip, ali tip da dohvati svaku, jel? Devojko! Nema žena bolam. Kogod dođe, evo i ona kad je došla, sam bio prema njoj druželjubiv, svakog sam dobro dočekao. Ja sam domaćin ove kuće. Ne zanima me, ja, meni se nećeš obrati. Evo ženskac. Znači, pa ne, političe muški, ona pa sve idi slobodno, stavi u svoj krevet ako hoćeš, kunem ti se, nemam ništa protiv. U tvoj smo teli, zato sam došla te pitam. U tvoj da je stavimo pored Jelene, kaže da je veliki fan Jelene Golubović. I htjela je da pita da ona porije, a ti kad se budeš vratila sutra, ili nju premesti ili bani kad tamo. Kad se Jelena posere, neka joj poliže gaća ako njen fan. Tako je Nena. Mjesto, sam ja rekao. E. Nena se zove. A ništa, Bora je smesta. A, to je jedna iz Barića, ne da. E, sad se muva s njom možda. Zanima me, ja sam vidjela, znači on je mislio da sam ja u izolaciji. A ja sam stala ispred i gledala sve da radiš. Gospođa. A nije, normalna, devojka peva, kaže, znam, mi rekla, znam tvoju cijelu ekipu i to. Imam ništa protiv, sve da, najbolje vam. Imaju zajedničke drugo je napolje. Znam moju ekipu. Sve najbolje. Ti brede, ja bih sad ti da oni su. Ovako sam, meni se stani ovdje ti da demonstriram. Ovako sam mi stavio ruku i pričao s devojkom. Nemo kako kod guzu. Nemo ona guzu, šta ti? Ovako, da. Cepaš našu sreću. I cepala si našu sreću. Nema ona guzicu. Evo ti. Nema guzicu. Cepala si našu sreću. Ali nikada Maca za nju boba, bude realno. Maca za nju šarila u stovu. Ozbiljna sam, znači dohvatio se odmah neke nove uvičim nekada. Nisam bre, devojka mi rekla da je 90. godišća, ja sam mislio da je 40 godina jeba. Što se mene tiče, sve klinke pojebi. Ajde, ali od mene... Evo sve se otimaju njega, uzmi ga ti, ja ga neću. Sve se otimaju kod mene, pored tebe. Sve kažu, uzmi ga ti, ja ga neću. Ej ti bre, posle tebe neću moći da imam devojku ni napolja, kamo li više u realitiju. Pa čuti. Možeš ti da švrdeš. Maco, gađat ću te ovim u glavu, buđava. Što se udaraš? Lepo ti, defleks. Budi si me udaljala. Ja sam rekla, ništa mi se nadeče. Stvarno mi je teško. A ništa loše, nisam rad, došao sam ovdje se tebi pravdam, alo bre. Ne pravdam se rođenoj majci, tebi sam došao. Kažem ti, upoznao sam se s devojkom. Daj meni jedan, dva, pa mi šetiko. Nema šta da ju ugrliš. A čekaj, pa sam bio prisniji sa njom, pa sam bio drugar, čom nisam je ni muvo ni ovo, kad je došla. Kogod dođe. Ne, namjerno, pa sam bio normalan prema tebi kad si došao. Znači, repo sam ti rekla, meni se no... Uzmi malo. Neću, hvala. Sluši ovo, kad je devojka... Meni se no obraćaju, čekaj da ti kažem. Sad moram ići po vodu. Nemaš prvo, to je naša tamo iz naše kraja. Naša komšinica, evo te. Svako ko novi dođe, ja ću mu pomoći koliko god bude mogao. Pomozi, oliži je pičku. Ajde, mš. A obuđava šta radi, jebote. Stvarno je buđava, majka. Maj, ne jedi. Kad mi reče Nena da je 90. godina. Kaže,